Plivo? Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se one svestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margo najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margo trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margo biti oduševljena. Sumnjam.
Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margo, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Ovako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? No. Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme je za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Či. Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila. Super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno preterala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila. Jao, kako sam... Kakav užas. Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. Njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također ne rendaću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolečni poklon za Margo. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jestivi cvetovi. Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke.
Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples. Jao. Sestra i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda, idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kisel gel. Ukusan je, ali mnogo kisel. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Fuj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone, sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika i to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Tvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. O da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Jo, šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Okej, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju.
Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super! Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržiti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir izgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam.
Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crna boja? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Joj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije ne odostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir i dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to. Kakav divan dan, Sreda.